Usledile su i žestoke kazne za zadrugare. Veliki šef je poslao pismo zadrugarima. Ovo nedeljni vođa Mina Vrbaški je uzela da pročita pismo. Zadrugari su se okupili oko stola i Mina je krenula da čita. Dragi zadrugari, obaveštavamo vas da je Elena diskvalifikovana iz zadruge i da će televizija Pink u skladu sa njenim ugovorom potražiti 50.000 evra. Osim toga, doneli smo odluku da Milica Kemes bude kažnjena nedeljnim honorarom zbog agresivnog ponašanja. Takođe, kažnjene su Anđela i Jovana Matijević zbog olovaka koje su posjedovale. Pozdrav, veliki šef, pisalo je u pismu.